Dobar dan, dragi slušalci i gledalci, pozdrav narode, moje ime je Gavrilo Nikolić, a ovo su Priče iz dijaspore. Na podcastu Priče iz dijaspore danas se bavimo međunarodnim razvojem. Moj današnji gost je Samedin Rovčanin, rođeni Prijepoljac, nekadašnji omladinski delegat Srbije u UN-u, a danas ekspert za pitanje međunarodnog razvoja i master student univerziteta u Edinburgu, odakle se javlja. Šta je međunarodni razvoj? Zašto je bitno baviti se ovim pitanjima, a posebno zašto se za ova pitanja Samedin specijalizuje u Škotskoj? Sam će nam odgovoriti u minutima koji slede. Za početak, Samedine, dobro mi došao na podcast Priče iz dijaspore. Zdravo Gavrilo, dobro jutro, pre svega hvala ti veliko na pozivu. Od svega što si nabrojao u svom lepom uvodu, najdraže mi je nekako ovo Prijepoljac. Ne znam da li to ima veze zbog nostalgije, pošto kao daleko sam od Prijepolja, ali mi je to nekako najbolje. Nisam prvi Prijepoljac u tvom podcastu, tako da mi to čini nekako još ponosnijim. Pa upravo tako, tvoj dragi, odnosno naš dragi prijatelj Edo Sadiković je bio prvi Prijepoljac, ali eto, nosiš titulu vice Prijepoljac, tako mogu kažem na podcastu. Sa medijem već sam fino rekao da si u Edinburgu, odakle nam se javljaš, ali gde te trenutno u Edinburgu zatičemo, fino su se nasmijali koja situacija trenutno vlada kod tebe na univerzitetu, odakle nam se javljaš, tako da to možemo možda da uđemo u razgovor, da pomenemo reč dve, u kakvoj situaciji tvoj univerzitet trenutno nalazi. Jeste, ja se javljam sa kampusa univerziteta gde trenutno praktično nema nigde nikoga, inače obično prepuno i studenta i profesora i radnika. Razlog zašto nema nigde nikoga u sred radne nedelje je štrajk. Ovde je univerzitetska zajednica zapravo na nivou cele Velike Britanije krenula u štrajk i sad kao što to obično ide sa štrajkovima, razlog su plate koje nažalost ne prate inflaciju koja ovde već godinama jede procenat po procenat zarade, onda penzione šeme profesora su takođe dovedene u pitanje. I treći razlog štrajka meni najzanimljivije što su došli do zaključka da između različitih grupa unutar akademske zajednice postoje poprilične razlike u zaradama. Na primjer, tradicionalno muškarci i žene, na to smo već nažalost navikli da postoji svugde kao problem, ali su ovde došli do toga da, na primjer, osobe koje su zaposlene iz zapadne Evrope ili Amerike ili tog globalnog severa zarađuju 10 do 12% više nego osobe koje, na primjer, predaju, a iz Azije su ili Afrike. To bi bilo vrlo lako interesantno da neko iskoristi kao povod da štrajkuje i da nekako traži da se te razlike ispeglaju. Apsolutno se slažem sa tom, baš trenutno čitam jednu knjigu od Adama Granta, čuvenog organizacionog psihologa, koji objašnjava da je jedan od razloga zašto recimo ljudi što imaju takozvane minority backgrounds, odnosno dolaze kao manjinski predstavnici u zemljama gde je većinska populacija drugačija, kao i žene imaju nekako manju zaradu. Prvo jeste naravno zato što, da kažemo, poslodavci polaze iz te pretpostavke da žele da im nabace manju zaradu, a jedan drugi razlog koji je daleko ključni za njega s perspektive organizacijskog psihologa jeste što u suštini ti ljudi najčešće prihvataju prvu ponudu, ne ulaze uopšte u razgovore dalje, što je možda neki savjet generalno za ljude, ne samo za ljude koji imaju manjinske pozadine ili koji su suprotnog pola, odnosno nas dvojice koji sada razgovaramo, jeste da je sve stvar dogovora i razgovora i na tome počiva ekonomija. Naravno, kada neko zainteresuje ti ponudi nešto, zainteresovan je zbog tebe. Nekako i sam znaš, kada ulazimo u razgovor za poslove i to, imamo osjećaj kao da smo, ako mi nismo tu, neko će drugi doći, a ova kriza sa generalno staffingom svuda u svetu pokazuje da nije problem naći nekoga, nego je problem naći nekog adekvatnog. I ljudi često žele da zaposle i prvu osobu koju su našli upravo zbog toga jer su u fazonu, ok, sad će da me čeka još godinu dana da radim recruiting nove osobe i to će više da me košta i vremena i para i živaca nego da uzmem neku osobu pa da je trener na poslu. Tako je, znači tvoji savjeti i savjet organizacione psihologije nikad ne pristaje na prvu ponudu, je li tako? Rekao bih, kako se da zove ovaj tip, zaboravio sam, Chris Voss, što je napisao ovu knjigu. Ja sam čitao na srpskom igru slučaja, pošto mi je majka poslala, čini mi se srpsko se zove Ne pristajte ni na manje ni na više, ali na engleskom se zove Negotiate like your life depends on it. I to je zaista sjajna knjiga u kojoj ti u suštini lik pokazuje kako da pristupiš pregovorima, jer sve u životu pregovor, a jedino čega treba se čuvaš u suštini jeste kada ne znaš da si u pregovoru.
što je u principu fora kada poručuješ nešto u restoranu možda i naručio si i onda te sačeka, ne znam, umesto kafe dekofinirana kafa i ti misliš da si u suštini razvio rezistentnost prema kafi, a nije istina nego ti neko uvalio drugu kafu. Tako da uopšte nisi imao prilike da razgovaraš na tu temu. Sa meni je vezano, drago mi što dotakli ovih tema na tvom kampusu, jer to ima veze i sa onim čime se ti baviš, šta se dalje specijalizuješ. Pre nego što uđemo u priču vezano za međunarodni razvoj, što smatram da je jako bitno, mene isto ta tema jako interesuje, budući da vidimo, pogotovo u Velikoj Britaniji, u zemlju u kojoj ti živiš, da nekako krešu taj budžet za međunarodni razvoj, što je jako opasno i može dovede do drugih problema na svetskom nivou, ali i na nivou Velike Britanije. Pre nego što se pozabavimo s tim temama, hajde malo da pojasnimo našim slušalcima i gledalcima šta je to međunarodni razvoj. Pa, odlično pitanje i odmah ti kažem, dobijam ga jako često, čak i ovde na zapadu gde bi nekako pretpostavio, budući da međunarodni razvoj kao i tema, kao polje u stvari i kao disciplina postoji jako dugo, uvek zahteva neku fusnotu, znaš, kao kad pričam sa ljudima, pa kao čime se, međunarodnim razvojem, šta to, znaš, kao da znaju otprilike šta je, ali ne umeju baš tačno da osete ili da prepoznaju. Suštinski međunarodni razvoj, osim što je jako zanimljiva oblast, jeste sagledavanje najvećih svetskih problema sa kojima se danas suočavamo i sa kojima smo se, čini mi se, suočavali od uvek kao civilizacija. Kad kažem najvećih svetskih problema, mislim na recimo siromaštvo, na glad, na različite vrste nejednakosti, muškarce, žene, ovo što smo spominjali, različite manjinske zajednice, nejednakosti između zemalja, nejednakosti između velikih regiona, između kontinenta i tako dalje. Dakle, posmatranje tih problema iz perspektive nekoliko nauka, odnosno naučnih disciplina. Pre svega tu je ekonomija. Verujem, sigurno znaš da je u zadnjih 150-200 godina ceo taj korpus društveno-humanističkih nauka jako napredovao, posebno na polju metodologije istraživanja. I onda kroz ekonomiju i kroz, da kažem, stavljanje brojki iza svega onog što bi bilo meta pojam, kad kažeš, ne znam, nejednakost, to može da znači mnogo toga, ali kada ga izmeriš i staviš u kontekst matematički, pa onda probaš da dođeš do toga šta uzrokuje, u kolikoj meri, na koji način i tako dalje, onda, da kažem, tu uviđaš koliko je stvari korisno posmatrati iz ekonomske perspektive. Onda druga neka, da kažem, nauka ili disciplina iz koje se sve ovo posmatra je politikologija, posebno međunarodni odnosi, dakle gledamo u kojim sistemima se oblikuju odluke, na koji način se te odluke donose, kako funkcionišu sistemi javnih politika, da li su oni efikasni u davanju odgovora na ova najveća pitanja koje sam spomenuo, koliko jesu, koliko nisu i tako dalje. I treća, i meni možda najzanimljivija, za sad je antropologija, koja svemu tome daje jednu ljudsku notu, koja ne posmatra ove probleme kao imaginarne brojke kojima se negde tamo neki ljudi bave i pristupaju, nego daje svemu tome ime i prezime i kontekst ljudski, kontekst zajednice, kontekst personalnog problema, i to je takođe vrlo značajno i u onom metodološkom smislu, znači dolaska do saznanja, tog, kako se to u epistemologiji zove, taj empirijski metod saznanja, koji je jednako važan koliko je ovaj racionalni, odnosno naučni. Tako da međunarodni razvoj suštinski problematizuje sve ovo i pokušava da da odgovor na pitanje kako efikasno da ove probleme rešimo. Znaš, u najmanju ruku je čudno da, evo recimo uzmemo problem siromaštva, koji postoji od uvek. Znaš, od uvek je to bilo prisutno od, ne znam, pre par desetina hiljada godina, neki naši preci koji su bili, ne znam, lovci, uvek si među njima imao neko ko je, znaš, malo veštiji, ko bolje ulovi, ko ima samim tim više da jede, neko drugi manje. Pa ne znam, onda ceo srednji vek koji mi često romantizujemo, znaš, ne znam, dvorovi, velike gozbe, zamkovi, princeze i tako dalje. To je sve bilo tako za jedan vrlo uzak krug ljudi. Ono što je sirotinja raja imala na raspolaganju je bilo jako mizerno. Nešto si od toga možda mogao da ne znam, vidiš kod Viktora Hugoa u knjizi Jadnici ili u filmu Jadnici. Mislim da je prošle godine izuzetno to lepo
preneseno na ekran i kažem ti, evo sad recimo živimo u nekom modernom dobu gde je sve napredovalo, nauka je napredovala, tehnologija, možda čak i psihologija, neki bi rekli da nije, neki bi rekli da smo ostali one iste životinje, ali znaš, napredovalo je dosta toga u različitim poljima, ali siromaštvo, na primjer, i dalje postoji. Znaš, i dalje, ne znam, globalni bruto društvenih proizvoda, znači BDP svih zemalja kombinovano je oko 100 triliona dolara. To je cifra koja je, mislim, prosto gotovo pa imaginarna o kolikoj količini samo novčanih resursa se radi, ali dalje imaš ljude koji umiru od gladi, dalje imaš ljude koji su beskućnici. I to u zemljama koje su najbogatije, ako posmatraš po tim ekonomskim indikatorima. I to je u najmanju ruku čudno. Namjerno koristim ovu reč čudno da nekako ukažem da, znaš, postoje neki odnosi, da kažem, moći u pozadini koje treba preispitati, koji počivaju na donosiocima odluka, ali počivaju na samom sistemu koji se bavi rešavanjem ovih pitanja, a koje suštinski treba preispitati u smislu da li možda da li smo mogli da rešimo problem siromaštva davno, da li smo mogli da rešimo problem barem gladi davno, ako smo mogli, a nismo, zašto nismo, čija je to odgovornost. Tako da, eto, dao sam ti možda samo jedan mali zoom na jedan aspekt međunarodnog razvoja, ali mislim da možda počinješ da negde shvataš koliko je to jedna široka oblast, koliko zahteva taj multidisciplinaran pristup, a koji obično, da kažem, nauke ne dozvoljavaju, ne zauzimaju. Znaš, ekonomija, samo ekonomija ti, da kažem, sve ove probleme posmatra isključivo kroz ekonomsko modeliranje i matematiku. I to je dosta dobro i postavljaju se dosta dobra pitanja, daju se dosta dobri odgovori, ali nije dovoljno. Znaš, više BDP nije dovoljno dobar agregat da ti meri da li je neko društvo stvarno razvijeno ili nije. Znaš, ne znam, imaš, sad kad smo se već uhvatili teme siromaštva, neću da širim priču na druge teme, nego možda samo ovde da još malo izbrusim, da bi ljudi mogli da razumeju. Znaš, siromaštvo obično definišemo kao nedostatak resursa, kao nedostatak para. Znaš, to je nekako i vrlo intuitivno. Čak i osoba koja nema pojma o ovim akademskim definicijama će da kaže, aha, pa siromašan je onaj ko nema pare da kupi sebi da jede, da kupi sebi košulju, da kupi sebi šta god. Znaš, i to je, da kažem, dugo vremena bila jedna dominantna teorija i dominantan pristup merenju pre svega siromaštva, onda objašnjavanju siromaštva. Međutim, pojavili su se neki drugi pristupi upravo iz polja međunarodnog razvoja koji kažu, aha, ok, šta ako neko ima dovoljno novca, ali, na primer, živi u sredini gde nema mogućnost da ostvari ono što su suštinski težnje koje postoje u njegovoj ličnosti. Nešto ga koči, nešto u okolini ga inhibira, nekoga sprečava da nešto što je, na primer, njemu potrebno da bi vodio dostojanstven život, prosto nema tu priliku. Da li je ta osoba siromašna ili nije siromašna, znaš. Ne znam, imam prijateljicu koja živi u Saudijskoj Arabiji, koja je ovde u Edinburgu na istom mom programu, ona kaže za nju je siromaštvo ako nemaš automobil, jer živi bez obzira koliko imaš novca na računu, ona živi u delu grada koji je jako loše povezan, koji je jako dobar, pazi, jako urban deo grada, ali je jako loše povezan gradskim prevozom sa centrom. I suštinski, ako imaš porodicu, ne znam, otac, majka i dete, ako sve troje nemaju svoja kola, uvek neko mora da se oslanja na nekog drugog, jer ne znam, ako ti otac i majka nisi tu, a ti nemaš kola, ti suštinski ne možeš da mrdneš iz svoje kuće. Da li je to, recimo, jedna definicija siromaštva ili nije? I vrlo je, recimo, zanimljivo, i ovde ću ti dati još jedan samo profil siromaštva, pa ću da te pustim da kažeš šta ti misliš. Postoji ta međunarodna granica siromaštva. Ovi koji siromaštvo mere kroz pare su nekako, i moram da priznam, dosta pametno došli do toga, ok, ajde da postavimo jednu međunarodnu
benchmark, jednu liniju u odnosu na koju ćemo da merimo koliko ljudi pada ispod nje pa su automatski siromašni, koliko ljudi iznad nje pa nisu. Trenutno je ona na $1,9 dnevno. Znači svako ko zarađuje više od $1,9 dnevno nije siromašan, oni što imaju manje jesu siromašni. I posmatrano kroz ovu međunarodnu granicu siromaštva, trenutno između 10 i 12% planete siromaštva. Međutim, ako bismo sa $1,9 tu granicu podigli na $5 dnevno, znači ne bismo je podigli mnogo, podigli bismo je na $5 dnevno, oko 45% stanovništva bi palo ispod nje i bilo bi siromašno. Sad, siguran sam da možeš da razumeš kakve su implikacije toga, pre svega na terenu politike. Znaš, koliko pomeranjem i slajdovanjem te granice gore i dole ti možeš da se igraš sa tim koliko ljudi si izvukao ili ubacio u siromaštvo. Eto, to su samo nekoliko promptova kratkih i nadam se da sam ti malo približio o čemu je reč. Apsolutno, ono što mi je drago da vidim da si pasioniran s time i da naravno poznaješ dobro oblast i da imaš ove podatke kao što si naveo. Samo bi se na to nadovezao i rekao da je u suštini statistika kao bikini više sakriva nego što otkriva, tako da na kraju krajeva vidimo da zašto se pravi, da kažemo, takav jedan niski stepenik, odnosno low bar koji u suštini više omogućava se kaže ok, mi smo na dobrom nivou nego što jesmo, ali sve stare statistike na kraju. Hajde malo se pozabavimo tom personalnom komponentom. Hajde tebe pitamo kako uopšte došlo do ideje da se zainteresuješ za međunarodni razvoj. Šta te motivisalo da se baviš ovom oblašću? Dobro pitanje. Pa na neki način sam ceo život bio zainteresovan da čitam o stvarima koje se dešavaju u svetu. Mislim da sve što radim u životu ima veze sa čitanjem. Znaš, to je neka ljubav koju mi je preneo otac u najranijem detinjstvu i znaš, malo ponekad kad pravi neku refleksiju sebe, pomalo podsjećam na onu Milicu iz Otvorenih vrata, iz onih originalnih Otvorenih vrata, znaš, kao dosta si mlada, ne znam, čitaš o, ne znam, posljedicama Vijetnamskog rata ili čitaš o, ne znam, problemu siromaštva ili šta god, tako da mislim da ima veze sa tim u smislu produbljivanja neke radoznalosti za naš tumačenje, šta se to dešava oko nas, zašto se dešava, da li su stvari koje se dešavaju neminovne ili ih donose ljudi sa imenom i prezimenom, pa onda možeš da kažeš aha, ako je neko doneo neku odluku u nekom kontekstu, u nekom trenutku, da li to znači da je neka druga osoba bila na tom mestu, u stvari bi bile potpuno drugačije, znaš, pa onda kreneš taj kontekst da znaš, šaltaš kroz istoriju, šta bi bilo da, ne znam, je, ne znam, Gavrilo Princip u predvečerje Prvog svjetskog rata, ne znam, upoznao neku lepu mladu devojku, na primjer. Da li bi to potpuno promenilo tok istorije Evrope i sveta ili ne bi? I naravno ne treba se zanositi ići toliko daleko, ali suštinski sve ima veze sa čitanjem. Međutim, jedan presudan trenutak koji me je baš pogurao ka međunarodnom razvoju, kao temi, kao oblasti, se desio 2017. godine. Ja sam se tada kao student Filološkog fakulteta javio na jedan konkurs koji je tada objavilo Udruženje za Ujedinjene nacije Srbije, Ministarstvo omladine i sporta i Ministarstvo spoljnih poslova. Tražili su prvog omladinskog delegata Srbije u Ujedinjenim nacijama. I neki uslovi su bili da poznaješ sistem rada UN-a, da imaš neki prosek na fakultetu, sad se više ne sjećam ni konkretno koliki, da govoriš neke strane jezike i da imaš iskustvo sa omladinskim aktivizmom. Sad ja nekako gledam sad te kriterijume i aha, ovde se malo uklapam, ovde malo manje, ovde se super uklapam, da li da probam, da li, znaš, čim vidiš da nešto ima neka ministarstva, one logoje, znaš, i to odmah ti padaju na pamet razni stereotipi, to je sigurno namenjeno za nekog tatinog sina, tašna, mašna, fazon i to. I sećam se da sam se prijavio možda 15 minuta pred istek roka, tako sa svim nekim važnim stvarima u svom životu, sve sam u poslednjem trenutku radio, ništa nije bilo planski, nego je sve bilo u poslednji čas, što verovatno nije dobro,
Ali eto, i prijavio sam se, prošao kroz sve te, da kažem, krugove gde su ispitivali ta neka moje znanja. Pozvali su me jednog dana, ja sam mislio da se neko šali, da je neka skrivena kamera, pošto je moje društvo imalo tu vrstu smisla za humor. Znaš, od njih bi očekivao da te neko pozove i da potpuno realistično isfingira da nešto što baš očekuješ, što ti je baš važno. I ta neka 2017. do 2018. je zapravo me upoznala sa razvojem, održivim razvojem, međunarodnim razvojem, sa velikim agendama, sa velikim institucijama kao što su Ujedinjene nacije koje se bave time i nekako uklopila je moja dotadašnja interesovanja sa onim što, da kažem, je već odavno postojalo na polju međunarodnog razvoja. Napomenuo si fino da si te 2017. da kažem ušao u UN sistem na neki način, pozabavit ćemo se time kasnije. Hajde malo samo se vratimo na taj omladinski aktivizam kojima se baviš, odnosno kojima se bavio i tada već u nekim mlađim godinama. Kako vidiš kombinaciju pitanja međunarodnog razvoja i omladinski aktivizam? Da li tu postoji neka veza ili je to, da kažemo, jedna uspavana lepotica koja tek treba da se, da kažemo, izgradi i gde uopšte tu potencijal mladih u oblasti međunarodnog razvoja, bilo kroz omladinski aktivizam ili direktno kao u tom slučaju kroz angažovanje na poziciji omladinskog delegata ili možda na nekim drugim pozicijama u sistemu UN? To je odlično pitanje i hvala ti na njemu. Veza sigurno postoji. Međunarodni razvoj je, kako ti kažem, veoma plansko polje, veoma je zasnovan na nekim sekvencama, na nekim koracima koji se prvo dobro istraže, pa se onda dobro definišu, dizajniraju, pa se onda ide po tim koracima. Linearan je, što može da mu se uzme i kao prednost i kao mana, dok je omladinski aktivizam poprilično divlji, znaš, poprilično je energičan, poprilično je, znaš, kao energija mladih ljudi, znaš, koji su pomalo i bezobrazni, pomalo su i preki, znaš, pomalo ne razumeju. I to je potpuno okej. I sasvim je okej da i omladinski aktivizam bude takav. Moj omladinski aktivizam je bio takav. Znaš, kad se setim šta smo mi radili kod nas u Prijepolju i na koje načine smo pokušavali da ono što smo mi mislili da mora i treba i samo tako mora i treba, znaš, sad kad se vratim iz perspektive metodologije međunarodnog razvoja, stvari bih radio potpuno drugačije. Znaš, opet ima tu i kreativnosti. Sad si me podsjetio, mi smo tražili neki prostor u Prijepolju. Strašno nam je bilo stalo jer smo imali dobru ekipu, dosta mladih ljudi oko raznih organizacija, oko sportskih klubova, hora, ne znam, bili su neki turistički vodiči, izviđači, mnogo nas je bilo. Bilo nam je stalo da imamo neki fizički prostor, znaš, da ne radimo od kuće, da ne radimo virtuelno, da ne radimo sa klupe u parkiću, iako je i to imalo svojih prednosti, nego da imamo nekih 10 kvadrata. I onda smo napravili jednu maketu od kartona, znaš, klinci iz srednje škole, mi sa njima pravimo neke makete tu i zakazujemo sastanak u opštini, dovodimo medije sa sobom, kao pokriće, dobar dan, hvala što nas primate, evo mi vam donosimo jedan omladinski prostor, jednu malu kancelariju, ajte vi nama da napravite tu kancelariju ciglu po ciglu u narednih godinu dana. Jel može ili ne može, kamera sve snima. I sad, kad vratim film nazad, to mi deluje, znaš, pomalo divlje, deluje mi pomalo, znaš, lutanje, možda čak i neki pritisak koji ne znam da li je pametan, ali sa druge strane mi deluje tako iskreno, tako, znaš, lišeno bilo kakvih kalkulacija. Imali smo problem, nisu hteli da se jave na telefon, nisu hteli da dođu kod nas, ajde mi da dođemo kod njih i da ih pritisnemo onim što im je najvažnije, a donosiocima odluka je to svakako ugled u javnosti. Ali da možda bude malo konkretni odgovor na tvoje pitanje, uloga mladih ljudi u međunarodnom razvoju je velika, zato što mladi ljudi, sada se opet vratimo na brojku i na ekonomije, procentualno postaju
polako najveća grupa u smislu kalendarskog uzrasta mladih ljudi ikada, što znači da sve agende i planovi koji se prave oko bilo koje teme moraju neporecivo i nezaobilazno da uključe mlade ljude i njihove interese. Ono što je jako važno u tim procesima je da ima neko ispred mladih ljudi ko će da zastupa mlade ljude. Da nemamo situaciju da o tome šta mladi ljudi žele, šta su njihovi prioriteti, odlučuju ljudi koji imaju 50, 70, 80 godina. Ne želeći da uđem u, kako ti kažem, ageism, mislim da je to ona neka nova kovanica, ili na bilo koji način da umanjim vrednost starijih ljudi. Naprotiv, nego mi se čini da, znaš, najbolje ono što ga tišti, što tišti tu grupu, osjeća osoba kojoj grupi pripada. Znaš, ako ti imaš neki distinktivan problem, pa svakako ćeš ga bolje izraziti nego ja koji ću da čujem od tebe šta je problem, pa da ga negde prenesem, pa da se među vremenu značenje izgubi. To je zapravo najveći izazov kad je u pitanju omladinski aktivizam. Kako mlade ljude da uključiš, da imaju aktivan glas, da ne budu zloupotrebljeni, da ih neko ne pozove na sastanak samo da bi se sa njima slikao, pa da bi rekao, evo, pitali smo mlade, da bi izbjegli da budu tokenizovani iz raznoraznih razloga, nego da zaista, da kažem, autentično budu glas svoje generacije. Ovo malo zvuči kao floskula, ali sam imao prilike, na primjer, ovde u novembru u Glazgovu, koji je inače na sat vremena odavde od Edinburga vozom, pa mi je baš bilo zgodno, imao sam priliku da budem pozvan na COP26 konferenciju veliku i vrlo mi je bilo interesantno da vidim taj disparitet između onih ljudi koji su unutar sale bili, gde je, ne znam, prosek, mislim da je čak Boris Johnson izračunao da je prosek godina bio 55 ili 65. To je bilo u velikom kontrastu sa mladim ljudima koji su ispred te konferencijske dvorane protestovali i zahtevali autentično uključivanje svih najvažnijih aktera, ne samo političkih, u rešavanje pitanja održivosti. I tu su bili klinci neka srednja škola, znaš, možda neki studenti osnovnih studija, bili su jako mladi ljudi. I sjećam se da mi je palo na pamet da sam u Srbiji proveo 10 godina baveći se mladim ljudima i njihovim problemima na različite načine i da sam ovde video šta znači kad stvarno mladi ljudi uzmu stvar u svoje ruke. Znaš, kad stvarno, ne znam, dođe recimo Greta iz Švedske i kaže bla bla i sledećeg dana ceo Glazgov bude oblepljen plakatima i bilbordima koji sa samo 2 reči bla bla. Koje govore mnogo više nego govor Borisa Johnsona ili nego neki naučni rad nekog akademika ili bilo kakav film ili bilo šta. Tako da eto, to je, ne znam šta misliš o tome. Potpuno se slažem s tobom, ja smatram potova generacija rođena posle 2000, možda čak i posle 2010, to su neka zvezdana deca, to je neka generacija koju ja i ti koji smo tu sličnih godina ne možemo kapiramo, ali ono što vidim na svom primjeru, recimo da ja ljude koji su već 40 plus, mi se možda, mi se slušamo, ali ne možemo se razumemo. Mislim, neka ta generacija 40 pa nadalje, oni su slični onima koji su 70 plus, nego ljudi koji su 30 sada, koji više naginju i mlađima, ali ne gledaju kao neko koje treba da gajduju, gledaju te ljude da im daju neke guidance i smernice, jer ti mladi ljudi su zaista, oni su toliko koriste prednost tog digitalnog sveta. Mi smo, da kažemo, ti smo neki digital natives, nismo digital immigrants kao ljudi koji su rođeni 80-ih, ali oni su, ne znam kako bi ih nazvali na engleskom ili srpskom, oni bukvalno koriste, oni znaju to da iskoriste. Ja ti da razgovaramo sada i ti mi kažeš, pa ne znam, malo neki podatak, ne znam, 10 triliona. Ja te ne bi ni googlao, niti bi ti sad googlao provjeriš da li 10 miliona ili 9 ili 7. Međutim, ta deca, oni odmah hvataju telefon i proveravaju. I sve im je u tome da provere, sve u brzim statistikama, sve bazirano, kažemo, na tome da je znanje dostupno. A ono što je najgore jeste upravo što ne samo međunarodni razvoj, nego cijela ekonomija počiva na znanju,
a mi danas učimo decu kao što su nas učili po principima od pre 100 godina. I ti teraš decu današnju da recimo rade kući domaće zadatke, što je potpuno meni imbecilno. Što je potpuno imbecilno. Trebaš da ih naučiš kako da koriste te podatke. I baš sam slušao jedan podcast na tu temu koji sjajno govori, pa čekaj, ti kad počneš da radiš, u tebe u školi kažnjavaju kad prepisuješ od nekoga. Kad počneš da radiš, ti prvo što radiš, pitaš ima neki template za ovo, jer može kolega da ti pomogne sa ovim ili ne. Tako da, u suštini, mi učimo decu na pogrešan način. I to će sve više i više se vidi, pogotovo sa ovim generacijama koje su rođene posle 2000-ih, koje sada kreću možda u srednje škole, osnovne škole, oni će imati strašan problem, odnosno ljudi koji su 50-40 plus sada će imati problem s njima što neće ih pustiti, jer to je generacija koju ne možeš da vežeš. Njih moraš da pustiš, inače oni potpuno će skrenuti sa tog puta koji im je otvoren, jer oni žele promene, ali žele promene na svoj način, na način kako žele neki 50 plus političar. Tako je. Evo ti samo jedna anegdota koju sam čuo od svog druga Miloša koji se bavi istraživanjem, on je pedagog, bavi se pedagoškim istraživanjima u školama i radom sa učiteljima i nastavnicima i kaže da već godinama u njegovim istraživanjima nastavnici, odnosno učitelji beogradskih škola, beleže velike probleme kada im deca dođu u prvi razred, kako da ih nauče da drže olovku. Sad kaže, deca su prosto od kad, ne znam, praktično otvore oči kad se rode, tutneš im tablet ili telefon, nađu oni sami svoje igrice. To mi je fascinantno, inače, naš deca od 2 godine već on zna kako da uključa telefon, gde se šta nalazi. To mi je fascinantno, ta sposobnost socijalnog snalaženja i prilagođavanja. Ali kaže da valjda su im od naš svek tog držanja telefona i tableta hiper razvijeni palčevi, ali kaži prst nije. I onda nemaju razvijene te mišiće prstiju da mogu lepo da drže olovku pravilno kako treba. I onda se učitelji i učiteljice žale kako prvih nekoliko nedelja, kada bi inače trebalo da uče, ne znam, prava kosa, crta, uspravna, oni provode samo učeći decu kako da drže olovku. Znaš, kao, to je prva faza, pa onda idemo na ostalo. Sad možda to, znaš, govori, možda tu nešto treba se promeni, znaš, da li uopšte treba deca da drže olovke ili treba da, recimo, tu napravimo neku promenu sa druge strane, znaš, mislim, negde, ako bude bilo vremena u ovom podcastu da pričamo o razlikama u sistemima obrazovanja u Srbiji i ne samo u Velikoj Britaniji, u generalnom zapadu, vidjet ćeš da tu postoji veliki prostor za napredak. I inače jedna od stvari koji, znaš, da me sad pitaš gde bih tačno voleo da mi kažeš, šta bih tačno voleo da radim, voleo bih da, ne znam, mi neko da slobodu, ne onu autokratsku slobodu, ne bih ja zašao u to, nego, ne znam, neku slobodu da u naredne 3 godine radim na srpskom obrazovanju onako kako sam ga video da se obrazovanje dešava u zemljama na zapadu, posebno ovde u Velikoj Britaniji, ali kažem ti, ako bude bilo vremena, možemo da pričamo i o tome, jer imamo šta da naučimo. Znaš, upravo iz toga da ne bi bila ta diskrepansa da nam deca koja su, kako si rekao, digital natives ili koja su samo digital, znaš, oni su, sve je digital, bez fusnote, znaš, da li je okej da, znaš, oni, ne znam, i dalje u svesci iz tehničkog obrazovanja crtaju olovkom kako onaj okvir, one margine, kad sve to mogu da, znaš, mislim, to su neke vrlo praktične stvari koje suštinski govore o dubini problema i o tome koliko se u one segmente društva koji su najvažniji, a obrazovanje, kultura su ti bez premca. Ako mene pitaš, možda čak jednako važniji koliko ekonomija, možda za nijansu i važniji, koliko se nekako malo stavlja fokus i preferencija i u budžetskom smislu i u političkom smislu, a onda tek u javnom diskursu o tome šta običan, prosječan Pera Perić iz Čačka misli o tome šta je prioritet države, obrazovanje, kultura, te stvari nisu ni u prvih 5, nažalost, tako da eto, to je mala kritika. Za mene sjajne teme, volio bi da se na to fokusiramo, ali moramo i neke druge da pokrijemo, pa hajde sada da se vratimo na UN i na to šta je za tebe u suštini predstavljala ta mogućnost da predstavljaš Srbiju kao prvi omladinski delegat pri UN? Pa
To je bila neverovatna odgovornost, budući da sam bio prvi, odnosno jedan od 2 delegata. Odabrali smo po principu rodne ravnopravnosti jednu sjajnu devojku Teodoru iz Subotice, moju mlađu koleginicu i mene, i ona i ja smo, da kažem, imali neki veoma sličan zadatak da ono što su težnje, stavovi, mišljenja mladih ljudi o različitim socijalnim temama, razvojnim temama, pokušamo da umetnemo ili plasiramo u to što su velike agende koje su se formirale na nivou UN-a. Agende ne samo u ovom formalnom smislu nekih papira, nego agende u smislu različitih sastanaka, razgovora, događaja, a sa druge strane jednako težak zadatak da ono što UN rade za mlade ljude u smislu kreiranja prilika, razvoja u različitim tematskim oblastima u obrazovanju, u zdravlju, kulturi, jednakosti, probamo da nekako spustimo na nivo mladih ljudi i da ga prenesemo nazad i vratimo. To je lakše reći nego uraditi i znaš, pitanje koliko si bio uspešan uvek znaš, je subjektivno i nemoguće da odgovoriš. Meni se čini da smo bili jako uspešni u smislu da je recimo tema održivog razvoja, odnosno tema ciljeva održivog razvoja koji su usvojeni na Generalnoj skupštini UN-a 2015. godine, zahvaljujući delimično nama u omladinskom sektoru u Srbiji postala nešto važnija nego što je bila do tada. Možda za tvoje i naše gledalce koji ne znaju, dakle 2015. godine UN su usvojile 17 ciljeva održivog razvoja, to je jedna velika sveobuhvatna agenda koja se dotiče od pitanja siromaštva, zdravlja, pristupa različitim resursima, jednakosti do izgradnje institucija sa namerom da do 2030. godine, dakle u ovih 15 godina, pokušaju, sad upozoravam te, ovo će zvučiti kao floskula, da naprave svet boljim mestom, ali iza te floskule, iza toga svet napraviti boljim mestom stoji čitav niz indikatora i nekih meta, odnosno zacrtanih ciljeva koji su veoma merljivi i koji suštinski kao slagalica se uklapaju u to da 2030. godine svet bude nešto bolji u onim glavnim, da kažem, oblastima nego što je bio 2015. godine. Sve to pomalo usporio COVID, sve to pomalo usporilo i to što ta agenda nije obavezujuća, iako su je usvojile sve 193 zemlje članice Ujedinjenih nacija, nego je više jedna, uslovno rečeno, deklarativna platforma, pa onda imaš zemlje koje na njoj rade dosta agilno i odmakle su dosta dalje. Zemlje Skandinavije, recimo, koje su ono već opšte mesto kada nešto porediš pa hoćeš da napraviš, onda uzmeš zemlje Skandinavije, ali mislim ne možeš da pobegneš od toga, koje čak agendu 2030 UN-a koriste kao pomoćnu agendu, jer oni imaju svoje agende koje su daleko ambicioznije. Znaš. A onda opet imaš neke zemlje koje nisu u njoj prepoznale šansu iz raznih razloga. Jedan je što, na primjer, ti ciljevi zahtevaju alokaciju određenih budžetskih sredstava, što je dosta izazovno, posebno za neke zemlje u razvoju, ako govorimo recimo o podsaharskoj Africi ili od nekim zemljama jugoistočne Azije, onda u nekim drugim zemljama nisu prepoznati iz političkih razloga, jer prosto političke agende su formulisane tako da su neke druge teme određene kao nacionalni prioriteti, a razvoj, održivi razvoj je nešto što je sve obuhvatno, tu je, ali nije tu, ali u svakom slučaju to je recimo bio neki glavni, ja ga tako doživljavam, domet moj te 2017. 2018. godine, što sam uspeo da, kad sam se vratio u Srbiju i kad sam završio svoj mandat, kroz sve ostale uloge koje sam preuzimao, a vodio sam recimo najveće reprezentativno predstavničko telo u Srbiji, krovnu organizaciju 2,5 godine, da tu probam da umetnem ciljeve održivog razvoja kao temu, kao oblast, kako bih zainteresovao i
organizacije i mlade ljude i kako bismo možda privukli donatorsku zajednicu i kako bismo, da kažem, imali uspeha u realizaciji tih tema. Jako mi je drago što si to pokušaš, što dalje pokušaš ne samo u Srbiji, nego i na globalnom nivou, jer se opet vraćamo ono o čemu smo pričali, da je problem znanje, a da bi se došlo do znanja, moraju ljudi biti svesni, a veliki broj ljudi uopšte nije svestan šta je to međunarodni razvoj, zašto je bitan, i čak ne samo veliki broj ljudi, nego i veliki broj političara, i onda se posle čude zašto ljudi pokušavaju da dođu negde u Evropu ili Ameriku ili dalje. U današnje vreme su toliko umreženi, ti sada imaš ljude koji, odnosno ne sada, nego pre 7 godina, koji su dolazili iz Sirije, koji su prosto upalili YouTube ili uključili neke druge aplikacije, videli kako se živi u Nemačkoj, Finskoj, Americi, i mogli da pretpostave gde bi sebe hteli da vide, i na osnovu toga šta su uradili, su se pogledali na Google Mapsu kako da dođu dotle i krenuli na put. I nikada to nije bilo jednostavnije, ti njima bilo lakše dođu. Ti kada bi pre 40 godina nekome u Beogradu rekao, hoćeš da ideš, ne znam, za Rim, to bi bilo teško nekome da pretpostavi. To se delovalo kao da je 10-15 hiljada milja daleko ili kilometara, a u današnje vreme tebi kada mu kaže hoćeš da ideš za Peking i za Kinu, tebi je to šta, 10-12 sati leta, to je ništa. Prosto nikad nismo bili bliži, i problem je upravo zbog toga što smo postali nikada bliži, da jednostavno ljudi za sve gledaju veoma površno i ne obraćaju pažnju na stvari koji ih na prvi pogled ne zaintrigiraju. Uvijek je lakše sesti i pogledati film na Netflixu nego pročitati knjigu. I to je veliki problem što ljudi ne gledaju stvari iz više perspektiva nego samo iz jedne, i to iz one najlakše. Tako, mada je teško, odmah ti kažem, teško je naći ljude koji imaju dovoljno strpljenja da pogledaju i ceo film, znaš, to je sad posebno zahtevno, ali mislim da su u potpunosti u pravu, koliko je tehnologija suštinski promenila odnose u društvu, koliko je dala jednu, sad u krajnje praktičnom smislu, koliko je dala gorivo međunarodnom razvoju, znaš, ne znam, pre 80 godina si imao, recimo, ne znam, neku bilateralnu razvojnu agenciju, recimo Velike Britanije, koja radi, ne znam, u Maliju, i onda direktor te agencije pošalje pismo za koje treba nedelju dana da stigne u Maliji, pa onda neko da odgovori, treba još nedelju dana nazad. Danas to sve rešavaš u nekom ovako Teams sastanku za 5 minuta. Ali jedna od stvari koju sam otkrio, koja mi je vrlo, vrlo zanimljiva, koja je suštinski promenila razvoj uopšte, posebno u tom biznis smislu, pošto sad praktično ceo drugi semestar ili njegov najveći deo mi je posvećen biznisu i tome kako biznis raste i na koji način on utiče na rešavanje ovih velikih problema. To su ovi veliki, kako se to zovu, kontejner brodovi. Oni veliki teretni brodovi na koje možda staviš 2000 kontejnera, od kojih svaki teži, ne znam, 5 tona, i da ga pošalješ iz, ne znam, Shenzhena u Kini za, ne znam, Los Angeles. I kad ti preračunaš troškove i vreme i uporediš recimo troškovima da istu količinu kontejnera prebaciš avionom, ovo ti dođe, ne znam, 3000 puta jeftinije. I to je suštinski nešto što je, recimo, promenilo potpuno trgovinske tokove, promenilo ono što se zovu globalni lanci snabdevanja, znaš, ne znam, recimo, za Apple smo svi čuli, znaš, danas, mislim da moja mama koja ima 65 godina zna šta je Apple, zna šta je iPhone, iako žena nije iz tog sveta, ali recimo niko ne znaš za Foxconn. Znaš, Foxconn, malo ko će prepoznati, je jedna od najvećih svetskih kompanija koja se bavi mikroelektronikom, proizvodnjom čipova, sklapanjem, ona suštinski ekskluzivno za iPhone sklapa sve te komponente u ono što mi znamo kao iPhone. To je kompanija sa Tajvana, čini mi se, i ona je, znaš, suštinski neko ko je zadužen za to kako iPhone funkcioniše, od čega je sastavljen, kakvi su delovi. Sve ostalo, branding, marketing i tako dalje, se radi iz Amerike. Znaš, sad razlog zašto je taj segment proizvodnog procesa preseljen u Tajvan je, mislim, naravno, cena radnog sata, je sad koliko etički, ne znam, sad da velike kompanije to rade, zašto to rade, da li to, kako to recimo utiče na razvoj. Ima sjajne primere, pošto se kod nas u Srbiji dosta govori o direktnim stranim investicijama i otvaranju fabrika, i stalno se potencira
da je neminovno dobro i ono prosto neupitno kad ti u neku lokalnu samoupravu dođe fabrika i otvori 1000 radnih mesta. I na prvi pogled to deluje fantastično. Znaš, 1000 ljudi će da nađu neki posao. I onda su se ljudi koji se bave istraživanjem međunarodnog razvoja bavili pitanjem, ok, ajde da vidimo kad neka kompanija ozbiljna dođe, otvori se gomila radnih mesta, šta se desi za 10 godina? Koliki broj ljudi suštinski promeni svoj život? Koliki broj ljudi izađe iz siromaštva? Ispostavlja se veoma mali broj. Zato što te kompanije obično daju veliki broj poslova koji su manuelnog tipa i koji su takve prirode da ne možeš da napreduješ. Znaš, napredovaće jedan mali segment ljudi, obično u nekoj administrativi i tako dalje, ali ako govorimo o proizvodnom procesu, jednom kad uđeš da proizvodiš gume ili jednom kad uđeš da proizvodiš obuću, prosto to je, negdje si dotakao plafon i prosto nećeš moći da izađeš iz tog ciklusa u kome si bio suštinski ranije, samo sad možda imaš par stotina evra više, znaš. Opet imaš neka druga razmišljanja, recimo taj čuveni Jeffrey Sachs, verovatno si čuo za njega, objavio jednu ogromnu i ozbiljnu studiju o održivom razvoju, doba održivog razvoja, on kaže da, to je sve tačno, ali možda su ti poslovi, slabije plaćeni, manuelni poslovi, sad citiram, kaže, prvi stepenik na tim merdevinama izlaska iz siromaštva. Znači, možda je bolje da ipak zarađuješ 350 evra kao neki motač žice ili gume, nego da ne zarađuješ ni toliko, jer možda će ti se dok zarađuješ tih 350 evra ukazati prilika da zaradiš 500, pa 800, pa 2000. To je mašta dve ostrice, možda ga gledaš iz jedne i druge perspektive na kraju, nekako ja verujem da tržište samo niveliše sve to na kraju krajeva, jer sami vidimo, dolazi nam digitalizacija sve veće, dolazi veštačka inteligencija koja će mnoge te poslove verovatno uništiti, ali onda će se roditi novi poslovi za koje će ti trebati možda veće znanje, možda će to motivisati ljude da više studiraju, da se više bave nekim temama, možda ne nužno studiraju i da na kraju dođu do toga da dobiju neki novi posao koji će biti bolje plaćen. Tako da sve su to neka pitanja koje niko nema odgovore, a verujem da bi mogli ja i ti satima da pričamo o tome. Ti si već dotakla se teme Škotske, tako da morate vratiti jedan korak nazad da te pitam zašto Edinburgh i Škotska? Šta te dovelo na daleki sever Evrope? Pa to je još jedno odlično pitanje. Ja sam suštinski došao u Edinburgh kao stipendista ambasade Velike Britanije, odnosno vlade Velike Britanije. Činnik stipendija ti daje mogućnost da se prijaviš na 3 univerziteta i da, naravno, ukoliko te prihvate ti univerziteti, odabereš jedan od ta 3 gde ćeš da odeš. Ja sam konkurisao na LSE, Londonsku školu ekonomije i političkih nauka, na Newcastle univerzitet i ovde u Edinburgh. Sva 3 univerziteta su me prihvatila i onda je negde bilo, da kažem, prilično nijansiran izbor gde bih i šta bih. I onda sam odlučio negde za svoju dušu da odaberem Edinburgh, zato što mi se činilo da prvo akademski moj program je nešto malo manje zasnovan na ekonomiji nego recimo program u Londonu na LSE, što mi dosta znači jer moje predznanje iz ekonomije nije obimno i nisam siguran koliko bih mogao da se posvetim tom kvantitativnom delu ekonomije, tim veštinama koje su zaista inženjerska matematika, iako toga imamo ovde, ali u dosta manjoj meri. A kažem za svoju dušu zato što sam nekako od uvek voleo Škotsku. Nisam bio u Škotskoj ranije, a bio sam u Irskoj, u Severnoj Irskoj, u Republici Irskoj i nekako sam to povezao zbog prirode, zbog ljudi koje sam recimo upoznao u Irskoj koji su fantastični, zbog nekih kulturnih, kulturoloških veza. Sa druge strane ovde praktično svaki dan kada izađeš je kao da si u nekom filmu. Posebno u tim filmovima koji imaju neku scenografiju zamkova, nekih tako zanimljivih živopisnih pozadina. Harry Potter. Harry Potter već standardno. Tim pre što imaš i ulice gde je
sniman Harry Potter, čak ima tu neka Viktorina ulica na kojoj je zasnovana ona Diagon Alley u Harry Potteru, ono gdje kupuju metle i gdje se prodaju napici i šta ja znam. I skoro sam čuo da je postao veliki rivalitet između Edinburga i Yorka, koji je takođe vrlo sličan arhitektonski Edinburgu u smislu gomila zamkova, starih zgrada i tako dalje, jer je York tvrdio da je Diagon Alley zasnovana na njihovoj nekoj centralnoj ulici i zaista kad gledaš slike ima smisla. Onda je J.K. Rowling, koja je napisala Harry Pottera, presudila i rekla ne, on je zasnovan na ovoj ulici iz Edinburga. I dosta ima tih, da kažem, tačaka koji imaju veze sa Harryjem Potterom, dosta toga se komercijalizovalo, što prosto ne možeš da izbegneš i ponekad ti smeta, ali sećam se kad sam došao ovde prvih 2-3 meseca, praktično svakodnevno sam se osjećao, znaš, odem do marketa da kupim mleko, osjećam se kao da sam iz svog stana izašao neki film, znaš. I to je izuzetan osjećaj koji mi se čini da nisam pronašao na drugim mestima, a čini mi se da sam nešto malo i obišao sveta. Još jedan razlog je svakako reputacija univerziteta u Edinburgu. On je izuzetan kada je u pitanju znanje koje dobijaš i kada je u pitanju, da kažem, neka međunarodna reputacija u smislu naučnih radova, kvaliteta, istraživanja koje se ovde radi i na polju onih tradicionalnih, prirodnih, tehničkih nauka, ali i na polju društvenih nauka, što je jako izazovno, jer, znaš, u društvenim naukama je nekako sve, kako ti kažem, teško je da smisliš nešto novo. Znaš, u prirodnim naukama, u tehničkim, sam sam pomenuo veštačku inteligenciju, tehnološki napredak, dosta je to lakše. Znaš, povezuješ 2, 3, 4 stvari, istražuješ, dizajn eksperimenata ti tu daje mogućnosti i prosto problemi te nekako teraju da stalno guraš rešenje. Sada recimo to vidimo s ovim vakcinama i tako dalje. U društvenim naukama je to malo statičnije i malo, znaš, ima taj fenomen snežne lavine u smislu da sve što napraviš ti si jedna mala pahulja, čak koliko god da je kreativno i koliko god da je možda drugačije, ti si dalje jedna mala pahulja koju će neko na koju će da dođe neka druga, treća, peta pahulja, pa će neko možda nekada da smisli neku veliku teoriju koje se suštinski, kažem ti, u društvenim naukama dešavaju poprilično retko. Znaš, ne znam, Michel Foucault je bio, znaš, tu posle Drugog svjetskog rata do, ne znam, 80. godina, pa ko zna kad. Freud je bio tu, pa ko zna kad će biti novi. Jung, pa ko zna kad novi, znaš. Ali mi se čini da je kvalitet istraživanja ovde izuzetan. Na ovim rangiranjima univerziteta Edinburgh je stalno negde pri vrhu, u prvih 10-15 univerziteta na svetu. I to, iako me je nekako malo i sramota da ističem i neprijatno mi je, ali sigurno da igra ulogu i, znaš, u smislu poslodavaca i u smislu, da kažem, neke tvoje pozicije na tržištu rada i u smislu onoga sa čime smo i počeli priču, znaš, kada budeš pregovarao o plati, i to je jedno pokriće koje možeš da iskoristiš i kažeš, pa znate, možda ću da razmislim o toj vašoj ponudi, ipak možda hoću da probam nešto više. I ostalo imaš jaku mrežu, tako da uvijek možeš doći preko alumnija, a znamo da alumni ništa bolje nije preporuka nego kada dolaziš u neke alumni mreže. Nisam te pitao, ali mislim da je pravo vreme da pitam šta je fokus, da kažem, možda šta se specijalizuješ tokom tvojih studija, da li postoji neka posebna tema u okviru međunarodnog razvoja ili, da kažemo, pokrivaš sve teme o kojima smo već pričali i koje si već fino naveo malo pre. Da, pa da kažem, taj prvi semestar uvod je bio vrlo opširan i bavio se i nekim dominantnim političkim teorijama, dominantnim ekonomskim teorijama i kroz njih pokušavao da objasni probleme međunarodnog razvoja, paralelno sa nekim antropološkim pogledom na sve to. Ovaj sada semestar je više orijentisan na biznis i to je, da kažem, neki modul koji je primarna koncentracija trenutno.
treba da se piše i disertacija, i to ozbiljna disertacija koju još uvek nisam odabrao. Kao što sam ti malo pre rekao, sve te važnije stvari u životu sam nekako radio pred sam kraj. Nije pametno da to radim sa svojom disertacijom, ali mi se čini da još uvek brusim i tražim šta će to da bude neka moja tema istraživačka, jer se ovde tome pristupa dosta ozbiljno i mora da bude na neki način nešto što malo pomera granice konkretno međunarodnog razvoja, ne nešto što je sažvakano, ne nešto o čemu postoji milijardu podataka, tako da još uvek tražim. Mislim da je možda i dobro što se nisam odlučio, jer to znači da postoji ta anksioznost, taj pritisak da nađem nešto što je vredno, da mu se posvetim onako autentično i da ga ne uradim onako, da ga ne odradim, nego da ga zaista uradim i da budem ponosan na to. Tako da sam, ovo što pričam je u potpunosti u suprotnosti sa mojom blagom prokrastinacijom na koju sam ti ukazao, ali to što sam svestan da ona postoji, mislim da je jedan od prvih koraka da taj problem rešim. Apsolutno, ti mi teže da nađeš neko pitanje koje niko drugi nije obrađivao, ali i veća satisfakcija kad prođeš kroz taj proces. Medine, polako približavamo našu priču kraju, ali ne možemo završiti da ne pitamo u vezi sa budućnošću, da vidiš međunarodni razvoj budućnosti i gde sebe vidiš u okviru tog budućeg međunarodnog razvoja? Pa međunarodni razvoj sigurno ima svoju budućnost, možda najviše zbog toga što će problemi koje smo nabrojali, nismo ih sve nabrojali, samo one najvažnije persistiraju i mislim da će da nastave i dalje da postoji i da opterećuju društva u kojima živimo i da će uvek postojati potreba da se ti problemi sagledavaju iz nekih komparativnih perspektiva. To je upravo ono što nudi međunarodni razvoj i da se međunarodni razvoj specijalizuje, da se jedan problem posmatra iz nekoliko različitih uglova i da pokušava da se nekako u tom holističkom sagledavanju problema pronađe holističko rešenje. Ta vrsta, da kažem, pogleda na svet je izuzetno dobra, izuzetno važna i korisna, ne ovako samo kad govorimo o nauci ili o nekim praktičnim poslovima, nego, znaš, za bilo koji problem. Mi smo svi pomalo u nekim svojim svetovima i, znaš, imamo onaj čuveni Humeov problem indukcije, znaš, kao posmatraš stvari samo iz toga sa čim ti imaš iskustvo i misliš da iz svog malog sveta možeš da generalizuješ nešto, što suštinski retko kad će biti tačno. Čini mi se da međunarodni razvoj pokušava da premosti tu razliku, pokušava da uveže više različitih perspektiva i čini mi se da na neki način daje inspiraciju i drugim naukama da budu više multidisciplinarne, da idu više u to da nekako prave dinamiku sa drugim naukama, drugim disciplinama i tako dalje i da je to jedini način da se problemi sagledaju. A gde vidim svoju budućnost u njemu, pa znaš, nemam pojma, to je jako teško pitanje. Ne mogu ti kažem da vidim svoju budućnost, da si me pitao pre 5 godina, možda bih ti rekao sigurno u nekoj velikoj brand name međunarodnoj organizaciji. Danas sam možda za nijansu zreliji, pa mi se čini da bih voleo da pronađem mesto gde je sve ovo što sam naučio, sve ovo što negde nosim sa sobom kao iskustvo i kao možda neke vrednosti i pogled na život, da pronađem mesto gde se to najbolje uklapa, znaš. I mislim da bih time i učinio veliku uslugu sebi i ne bih bio jedna od onih osoba koja postane nezadovoljna posle nekog vremena i, znaš, počinje da onako ispoljava frustracije na različite načine, ali bih učinio i veliku uslugu i međunarodnom razvoju kao polju i možda to mesto gde ću raditi
ako pristupim na taj način. Tako da se vratim na onaj tvoj savjet iz organizacione psihologije sa početka o tome koliku platu očekujete. Ne znam, da smo sad na intervju i da me to pitaš, mislim da bih ti rekao, znaš, ajde da ostavimo to pitanje za kraj intervjua, prvo ja da vidim šta ću da radim, da li se mi uklapamo, da li smo mi dobar fit ili nismo, pa onda da pričamo o plati. To bi bio pametan potez sa tvoje strane. Neko imam osjećaj na osnovu što smo razgovarali, naravno ovim pitanjima se evo i svaki dan, a neka od pitanja naravno iskrsno, kažemo, s vremena na vreme, neka su tu prisutna, kažemo, u mom personalnom životu i kroz ovaj podcast isto, ali nekako se meni čini da kao što pre 20 godina nismo znali da ćemo 2021. imati u svakoj kompaniji nekog ko se bavi pitanjima sustainability-a i održivosti, isto tako se meni čini da će možda 20 godina biti situacije kada ćemo imati kompanije u kojima se ljudi bave pitanjima međunarodnog razvoja, jer je jako bitno, pre svega zbog imidža i zbog brenda koji postaje mnogo važniji nego produkti koje firma na kraju krajeva i prodaje. Sa Medine, vreme da summariziramo našu priču, siguran sam da ovo nije poslednji put da pričamo i radujem se tome da te negde na terenu zateknemo, kažem na terenu negde u Africi, Aziji, nekim egzotičnim destinacijama, da pričamo o ovome, možda i uživo, nikad se ne zna. Pre nego što pređemo brza pitanja, za sam kraj, da li sebe vidiš u Srbiji u budućnosti i na koji način? Kraća varijanta odgovora na to pitanje je da. Iz mnogo razloga, porodica, prijatelji, jezik, kultura, smisao za humor, hrana, neki osjećaj identiteta, pripadnosti, možda ne sve vreme mog ostatka života, ali Srbiji kao bazi sasvim sigurno. Kao bazi koja je nezamenjiva. Vreme prođemo na ova brza pitanja. Postavit ću ti 5 brzi pitanja, svako imaš pravo da odgovoriš do jedne rečenice, pa hajde počnemo odmah od onog prvog. Tvoj životni moto je? Probaj da razumeš, a ne da sudiš. Koju si poslednju knjigu pročitao? Pa nisam pročitao, ali čitam trenutno Paula Austera, Bruklinška revija ludosti, ali na engleskom jeziku. Najlepše mesto na kome si bio? Severna Irska. Sami sever Severne Irske bez sumnje. Da možeš da promeniš uloge sa jednom poznatom ličnošću na jedan dan, sa kime bi promenio uloge? Video sam danas, juče, neki snimak Al Pacina kako ide ulicom i đuska u svojoj 80. godini, tako da iz razloga neke radosti i volje za životom, iako sam mlađi od njega 50 godina, voleo bih sa njim. Jako dobar primjer u svakom slučaju. Za sam kraj sa Medine, sinonim za Srbiju je? Jezik. U skladu sa tvojom profesijom, drugo ništa nisam ni očekivao. Hvala ti puno na gostovanju u podcastu Priče iz dijaspore. Hvala ti što si našim slušalcima podelio tvoju životnu priču, ali šta za tebe znači baviti se međunarodnim razvojem? Prvi put da imamo ovu temu na podcastu, tako da zaista si sjajno predstavio tvoju buduću profesiju i pasiju, ako tako mogu da nazovem. Siguran sam, kao što sam već rekao, da ovo nije poslednji put da razgovaramo i radujem se budućim razgovorima, što na podcastu, što privatno. Hvala ti, najviše bilo mi zadovoljstvo što sam bio tvoj gost.